počinje 23. septembarsko prelistavanje. Moj gost je Nina Mudrinić, direktorka Centra za savremenu umetnost i dama koja je završila, kako se to kaže, čistu filozofiju, naš Aleksandar Gajsek. I sad malo da demistifikujemo televiziju. Nina, sedajući, pita koliko ovo traje. Na što ja odgovaram 24 sata, misleći da već razgovaramo o predstavi koja će večeras biti na Bitefu. I tu počinje smeh. Ali i briga, Nina. Dobro jutro, Jovana. Dobro jutro, Aleksandar. Uplašila sam se stvarno, zamišljam sebe do sutra ujutru kako prelistavamo novine. Materijala ima, vremena manje. Ali evo dobro, da počnemo baš od te teme. Večeras u 18 časova, 24-časovna predstava počinje Olimp, Lorenci, prosto divno što je i RTS odreagovao, je tako? On će na trećem programu prenositi. Zaista veliki događaj. Evo, vi ste i počeli jutro s tom temom. Mislim, predstava koja dolazi je, ono, ja mislim, i za neke evropske festivale, doduše Bitef jeste ovaj festival evropskog značaja i zaista veliki, ja mislim, srpski i beogradski brend. I dobro je što opstaje i što je opstajao i u težim vremenima. Mislim, predstava će dakle trajati 24 sata i ono što je interesantno što ste pomenuli, Aleksandre, RTS će prenositi direktno ovu predstavu. Sad ja ne znam da li su obezbiljeni, ali bilo bi zanimljivo možda i neki live streamovi da ljudi mogu i na internetu da prate i da učine predstavu. Predstavu koja je zamišljena čini mi se kao interaktivna, koja će, koliko sam čitala, uključiti publiku. Znači, potpuno nekako dinamično, ali kažu da i sami glumci do te mere se 300% daju, verovatno već posle nekog 17. sata čovek i nije u stanju da kontroliše, da sasvim kontroliše ni svoju misao, pa ni ono što su mu neke, da kažem, neki profesionalni zadaci. Sad ja zamišljam da će, recimo, ta predstava u drugoj polovini, kada popuste koncentracije, da bude potpuno onako neverovatna, jer ljudi ipak uđu u neko drugo stanje svesti. Ja sam bila na konferenciji i profesor Ivan Medenica dao je uputstvo za gledanje. Zamolio je da se ponese sve ono što održava proces lične higijene, dakle četkice za zube, kaladonti i tome slično, i molio je da ovo bude prezima koje se ne uzima uzorak. Dakle, oni koji pristanu da uđu, molba je da ostanu 24 sata, jer je to umetnost, kaže. Da. Pa dobro, to je sad stvarno zanimljivo, maratonska predstava. I uopšte, evo da čujemo Ninino mišljenje, kao da postoji neka težnja da umetnička dela, da li u pozorištu ili na filmu, traju što duže. Možemo da se setimo tako predstave Galeb koja je trajala preko 6 sati, ali kogod je ušao, on je ostao omađen i nije mu padalo na pamet. Zaboravi čovek na vreme, to može... Da, pa ja mislim da je u stvari zanimljivo u šta se sve, kako bi rekli, morfovalo pozorište. Koliko je to u stvari, koliko ono osvaja sad, kao i cela umetnost, neka potpuno nova polja i koliko je ono evoluiralo i koliko je uzbudljivo i dalje. Ali s obzirom na to šta se sve priprema za ovu predstavu, ja gledam, to je deo nekog dekora i scenografije, zamišljam da je onako... da će da pobudi, da kažem, kod čoveka razne neke stvari, kod gledalaca koji budu u tome učestvovali. A sad, ono što mi se još čini zanimljivim, to je da, znate kako, kada dođete kući sa nekog, da kažem, profanog događaja, odete na neki, ne mislim na dobar koncert, ali eto je recimo na loš koncert. Onda se vratite kući nekako ili u neki prenaporan shopping, onda se vratite kući nekako zasićeni svega toga, prosto jedno čekate da se odmorite. Zanimljivo je kako se posle dobrog umetničkog dela čovek nije zasićen, nego naprotiv ima potrebu za još. Ta neka nedovršenost pravog umetničkog dela koja ga čini autentičnim i koja pobuđuje, da kažem, u nama neku potrebu da još uživamo u tome, da promišljamo, da analiziramo, ali bit će zanimljivo jer ovde u stvari kao da vas to ne dirne samo kroz umetničko, nego vas verovatno dirne i kroz život. Vi živite tu ipak 24 sata. Pa naravno, nego sad mi je palo, ne znam da li je baš adekvatno poređenje, ali što da ne, zato što mislim da je to isto jedan događaj koji je vezan za duha, to je na primjer ispraćaj patrijarha Pavla. Ti redovi koji su trajali, ljudi su po 12 sati bili u redu i njihovo iskustvo je da nisu osjetili umor. Čak neko mi je govorio, ja teo sam ponovo da stanem u red. Da, to je zanimljivo, zato što... To je ti ljudi zaista
Sad mi pada na pamet kako je, ja mislim da je Hegel, a ne znam sad da li je 100% istina, negde onako iscrpljen od pisanja fenomenologije duha, to teško je čoveku i kada čita, mogu misliti dok je on pisao, i sad na kraju kaže, video sam svetskog duha na belom konju, misleći verovatno na Napoleona. E sad, postoje ljudi koji zaista predstavljaju neki svetski duh koji nešto promene. Mislim da je patrijarh Pavle zaista svima nama bio, to je verovatno najspontanije okupljanje u Beogradu, iskreno spontano, koje se desilo, da su ljudi otišli potpuno onako čista srca i jeste, mislim, sada ne znam koliko je prigodno govoriti na taj način, ali i to je neki događaj. Ova predstava nije, kako da kažem, samo neki performans za gledanje, nego to jeste događaj u kom svi učestvuju. I jeste, tako je kada se upokojio patrijarh Pavle, svi smo nekako, mislim, osjetilo se da on ne odlazi, nego da nas je okupio sve zajedno. To mislim da je bila, i jeste, nije ljudima to bilo naporno. Bilo im je žao, ali im je bilo lepo što su učestvovali u tome. To mislim. Tako je. Da, i sve to tokom hladnog novembra. To je da stvar bude, da, najčešće se žalimo i na zimu i na sunce, ali tu je zaista se čutke stajala. Jer i taj događaj imao tu nedovršenost. Mislim, nekako smo ostali posle željni i da čujemo šta će reći. I čini mi se, zaista nije ni na koji način zaboravljen patrijarh Pavle. Naprotiv, mislim, i danas ima mesta i u srcima Beograđana i svih Srba i uopšte ljudi koji ga pamta i ovih mlađih. Da, ali dobro, evo, šta misliš uopšte o tom trendu da umetnost sada dugo traje, dakle ova koja može dugo da traje, da li je to predstava, da li je to film, setimo se, poslednjeg Zlatnog glava je dobio film koji traje 4,5 sata, pa je posle toga snimio još jedan film koji traje 6 sati. Da kažem, ja ne mislim da je to toliko bitno, ali sa druge strane, recimo, kada gledate, ono, mi smo navikli, na primjer, da neke kompozicije, kako smo slušali, traju, ne znam, od 2,5 do 3,5 minuta, sve preko toga je predugo, zato što verovatno mora da se računa i na medije, a mediji opet isto neki način učestvuju na tržištu, pa vi sad ako predugo traje ta kompozicija, morate da je skratite, onda dođu ovi novi dizajneri zvuka koji se bave nekom elektronskom muzikom i tako, pa im kompozicija traje 24 minuta, što ne može možda da se emituje u nekom programu, ali ona zaista predstavlja umetnost. Mislim da prosto je pitanje u kom vremenu čovek nešto hoće da kaže. Konkretno kod ove predstave ne mislim da je to vreme nešto što je određeno, što je stavljeno kao... Naprosto mislim da ta igra koja će biti prikazana večeras ne može da se iscrpi u predstavi od sat i po. Jer je reč očigledno o nekom doživljaju koji ne može da se učita u nekom kratkom terminu, nego je ideja reditelja, koliko sam čitala, da se naprosto, da se to odživi. A 24 časa jeste neko vreme. Mislim, vidjet ćemo šta će sve biti. Ko zna šta će se tu sve događati i sa publikom. Kažu da će... Mislim, kakvih će tu biti, znate, i susreta, i promišljanja, i kome će šta to doneti, na šta će se referisati, ko zna, možda tu bude i... Da, zapravo realit. Pa da, uključit će verovatno i razne priče sa strane, možda i političke, možda se nekom nešto ne svidi. Mislim, ja očekujem, mi smo da kažem, beogradska publika zaista jeste dobra pozorišna publika. Ne samo pozorište, nego uopšte publika. Mislim da mi razumemo pozorište i uopšte umetnost. Tim pre što nismo neki veoma bogat narod, pa da imamo vremena za svakojake užitke, mislim da u tom smislu ono, ipak... Kako god je... Da, ja mislim, da, u pravu ste. Kako smo dali već novac, onda dajte da bude nezaboravno. I onda mislim da će naša publika umeti na to da odreaguje. Zanimljivo je šta će reći rediti posle toga. Ba da, ali posebno evo da kažemo šta je sve spremno za ovu predstavu. 150 kg svinjskog mesa, od toga 14 pluća sa grkljanima, specifično sečenim, jer umetnici sa njima plešu na sceni, ne znam koliko litara krvi i tako dalje, beli čaršavi. Da, pa očigledna je ideja da se odživi... Možda ovo trebalo preskočiti, da ne kažem. Ne znam da je van konteksta, ne, nije. Ali ja mislim da je ideja to, da se odživi, da tu bude i znoja, i patnje, i muke. Ja se često setim onog performansa Marina Abramović. Ja ne znam da li pamtite, trebalo je, tada smo bili zajedno, zajednica Srbije i Crna Gora, išlo se na Venecijansko bijenale, trebalo je da Marina bude crnogorski predstavnik, odnosno ona je valjda imala želju, sad možda se i ne sjećam tačno. Uglavnom, ona je na kraju završila na Venecijanskom bijenalu kao umetnik bez države. I dobila je Grand Prix, to je bio onaj Balkan barok, gde je ona, prikazujući slike svoje majke, bake i predak, meni je tu strahovito potresno. Čistila one kosti, ne znam koliko tona kosti je bilo. Ja mislim da je to zaista neka balkanska priča.
baš onako teško. Mislim da i ovo možda, pa to i jeste život i to, i sve te strahote koje si naveo, mislim. Da. Pa šta uopšte misliš o umetnosti Marine Abramović, evo, pošto se to i dovodi u pitanje, sa druge strane je potpuno glorifikuje? Mislim da je Marina, ne znam, ja bih nekako veoma rado nju privolela da dođe ovde. Mislim da je ona isto zaista veliki, da kažem, iako je ona sada Amerikanka ili već ne znam, ali mislim da je ona sa slovenskim akcentom, da je tim našim, da kažem, akcentom i naša, mislim, umetnica. Mislim da bi bilo divno da ona bude tako i prepoznata i da ako gledate baš onako po ideji nekog, ne znam, brendiranja nacionalnog, mislim da je i ona naš veliki brend, kao što je i Bitev, kao što... Mislim, to su ljudi koji su, kao što je, ne znam, Đoković, to su ljudi koji Tesla, moramo da čuvamo za nas. Ja mislim da je ona zaista velika umetnica, mislim da je ona prošla svu ovu patnju koju će proći ovi gledaoci, recimo, ove predstave. Mislim da je njen život bio u suštini veoma težak, jer je ona taj performans zaista živela. E sad, da kažem, umetnost je danas jedno daleko šire polje. Ne bih ja određivala, da kažem, niti davala neke vrednostne sudove. Mislim da to je i besmisleno, ali ona je zaista poslednjom tom velikom izložbom u momi i tim performansom Balkan Barok pokazala da je velika ona danas zaista priznata i velika je zvezda. Ja lično, mislim, volim to što ona radi. Volela bih da radi ovde, da napravi ovde neku, ne znam, akademiju za performans. Mislim da bi to bilo veoma bolje da radi ovde nego u Njujorku. Ali deluje kao da je malo povređena, barem ono što sam čitao po intervjuima, gde nekako shvata da je ovde i možda i ponižena i uvređena i nedovoljno shvaćena i da zato ima neki otklon, čak više bi sarađivala sa Crnom Gorom nego sa Srbijom. A nisam to nešto pratila, pa moguće je da vam kažem, ali... S druge strane, mi smo vreme kada je ona stasavala u veliku umetnicu, to je bilo za nas najteže vreme, mislim, od ratova i svega. Nije realno očekivati da je mogla da stigne, da kažem, ne znam kakva bi to bila podrška, ali ja mislim da ona u Beogradu i Srbiji ima veliku publiku, ima mnogo ljudi koji je vole, ona se pominje na svim predavanjima i, ne znam, na umetničkim fakultetima, tako da misliš, šta si našao, nešto u novih, nešto? Pa da, Stanko Crnobrnja, kao i uvek, ima fantastične tekstove u kulturnom dodatku, Politikinom, koji izlazi subotom, Anti-intelektualizam 21. veka, i u jednom antrofileu ima, zove se Džiber sam, tim se dičim, gde kaže da u jednom trenutku tu kod nas postoje to moderno, počevši, ne znam, od oblačenja do govora, kaže, meko š, kao u rečenici ša je bilo, tvrdo slovo dž, kao u rečenici dođi vamo, ili meko č, da ti slovim kičmu. Jako, jako je dobro. Uopšte, evo, kaže da postoji taj trend gde intelektualci bivaju ismevani, gde je to uopšte nije cool, nije moderno, već upravo treba biti ovo. Stanko Crnobrnja je inače veoma duhovit i ja ga lično poznajem, retko ga viđam, ali volim nekako da razgovaram sa njim. On je čovek koji zaista, da napravim mali uvod, poznaje televiziju i uopšte medije po vertikali i horizontali. Od njega sam prva sve saznavala i kako, ne znam, i šta je 3D, kako snimaju utakmicu sa dve kamere. I prvi je imao iPhone. Mislim, zaista, ali veliki poznavalac i teorije, da kažem, veliki poznavalac estetike medija. Mislim da on to radi odlično. Uopšte sad to da ne sporimo. Jeste, ima istine da su ove... Ali, kako da kažem, to su paralelni svetovi. Ja mislim da su to paralelni svetovi koji se nikada u kosmosu neće susresti. Znači, to što si sada naveo i ljudi intelektualci. Kao što se neće susresti nikad, ne znam, danas, na primjer, za umetnost možeš da kažeš da gotovo da nekad nema razlike između umetnosti i reklame. Čak su možda nekada, tako je to sve dobro urađeno, pa ne znam... Uvek neki reklamni spotovi koriste u stvari elemente umetničkog i onda instrumentalizuju i tako prodaju proizvod. Ali je uvek umetnost posle koje ostaje ta nezasićenost da želimo to ponovo da vidimo i uvek nam je, ne znam, reklama ono čega nam je dosta. Mislim, nažalost, ja zaista mislim da je to šteta što mi živimo u svetu gde je ipak, a možda, nekad mislim da je možda tako uvek i bilo, gde je samo novac to što određuje
ne vrednost, ali koga briga za vrednost, ali novac je nešto što određuje cenu. I sad mi smo uterani u to i mi moramo da trošimo da bi to sve... A s druge strane, intelektualci... Pa i hoće nekad istini za volje, ja sad nisam čitala tekst, baš mi je žao, vola bi da sam pročitala pa da prokomentarišem, ali nekada i oni zauzmu neku ulogu koja je tako malo sklonjena od sveta, koja je recimo, ili su na margini, koja je jedna vrlo udobna pozicija. Mi smo sad na margini i mi ćemo da kritikujemo sve i baš nas briga, ali veoma je teško, ja mislim da je odgovornije, iako je to teško, mislim ja lično isto ne bih to uradio, ali ovaj... ući u mesto odlučivanja. Mislim, ući u sistem, pa onda i samog sistema vidjeti kako je, pa pokušati da nešto promeniš. Mislim, ipak je to nekako udobno. Da sad mi sednemo i kritikujemo šta je ovaj napisao, nego napiši pa da vidimo kako. Apsolutno. Mislim, preuzeti odgovornost neku, to mislim. Oprostite ako sam ličan, ali ja, evo, pošto ovaj, Vladeta Jerotić ima subotom psihološko tumačenje Vukovi poslovica, mislim da je on baš primer kako se uđe u narod i da se deluje, a ne sa strane ni da se kritikuje, ni da se vređa, da smo neprosvećeni, da smo ovakvi onaki, da smo najgori na svetu. Da, da. Već je čovek zavrnuo rukave i gotovo pola veka obilazi Srbiju uzduž i popreko na tribinama, na predavanjima, pišući knjige. Mislim, taj čovek je zaista fascinantan. On ima više od 90 godina, ali mislim da je on pravi dokaz da u stvari je moguće biti zdrav i krepa kako čovek živi onako kako je, kako treba. Mislim, ne ulazim uopšte u to sad da li je on više psihijatar ili je teolog. On je zaista za narod jedna osoba koja, ličnost koja pruža i utehu i tako daje neke, sad njegov svaki govor je nekako okrepljujući, umirujući za nas. Zaista onako ugodan, da kažem. I mislim da njega to, s druge strane, to koliko on investira u ljude, da im učini dobro, da piše sve te knjige, toliko mu se vraća ta energija i on je čovek kao neki mladić u tim godinama i još uvek drži predavanje. Baš sam zadivljena. I divno je ovo tumačenje Vukovih poslovica. To je fenomenalna ideja. Lepo je to politika isto. Evo kaže, djeca se čude svemu, a ljudi ničemu. Prosto evo, i tu me zanima tvoje mišljenje oko doživljaja sveta. Ono što kažu, ne znam da li je to Einstein rekao, ili je sve čudo ili ništa nije čudo u ovome životu. Da. Koliko je ta otvorenost prema životu, prema tome šta nas zapravo okružuje nestvarno, poželjna za umetnost i za umetnika? Pa kako nije, poželjna je i ja mislim da bez takvih pitanja svet ne bi opstao. Iako to... Mislim, svet ide nekim svojim tokom, sistem radi nešto svoje, ali to uopšte nije toliko bitno za čoveka, zaista. Sve to što se dešava, sve te internacionalne kompanije, sad taj kapital, medij, mislim, to sve nije važno, uopšte može bez svega toga. Ali to čuđenje, deca se čude svemu, a ljude ničemu, ali nažalost je tako, jer kada čovek odraste, on uleti nekako u taj sistem i prestane da se čudi, jer prestane da bude dete. A čuđenje je u stvari početak filozofije i to je početak mišljenja. Kako? Vaše čuveno pitanje, zašto ne omiljeno, zašto nešto, a ne ništa? Mislim da bez tih pitanja čovekovo mišljenje služi onda isto nečemu što ne znam šta je. A to je istina. I ovo što kaže čovek je od uvek znao da postoje dobro i zlo. Neko je uredio, jedan profesor iz neke beogradske gimnazije, baš mi je žala što ne mogu da se setim, jer je to za svaku pohvalu. Priredio je Kantova predavanja koje nikad nisu objavljene. Mislim da su možda objavljena samo u Srbiji u tom prevodu i na taj način. Studenti su pravili beleške i on je objavio Kantova predavanja o postojanju Boga, bili su oni dokazi da Bog ne postoji, pa onda je izveden poslednji dokaz o ipak jedinom mogućem postojanju Boga, koji počinje sledećim, mislim, ovo me podsjetilo na to, ne postoji tako nesrećan čovek, ne postoji čovek sa tolikom patnjom i čovek toliko užasan da kada se kaže Bog ne zna na što se misli. Svaki čovek kad se kaže Bog zna, i onda odatle kreće dokaz o postojanju Boga. I zaista čovek je od uvek znao da postoji i dobro i zlo. To je zanimljivo kao naslov, ne znam kako se razrađuje dalje, ali to sa čuđenjem mislim da je tako inspirativno. I u stvari čovek kada bi slušao decu i kada ih posle ne bismo iskvarili, svet bi baš bio tu.
kad nam bismo prekopčali u tom shvatanju sveta. Da, kad bi mi objasnili kako treba. Da, da, da. To je taj moment u kome pristanemo na to, da verujemo da je normalno. Da, nismo dobri. Ono što je oko nas. Mnogo hvala, ovo je bilo bogovsko prelistavanje. Da. I valjalo bi da, recimo, traje 24 sata. Da, da, da. Da, ali, nažalost, vreme diktira tempom. Kraj 23. septembarskog prelistavanja, Nina Mudrinić i Aleksandar Gajšek bili gosti u ovom broju. Hvala, Nina. Hvala.